I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na kanal PUBG Burazeri. Danas igramo PUBG Mobile i nemamo je dugo, pošto moram se brinuti o drugom kanalu. Tako da, ako želite znati kako se kanal zove, ostavit ću vam u deskripciji kako se zove. I, ajde da krenemo s novim modom. Team Deathmatch, evo Crowd, ajde. A ovi neki slabi, 16, 5, 6, 9, 9. Neću da slušam ove. Zapravo ispričat ću s njima. Jer znamo. Oprostite ljude što sam šutio. Živio sam se malo pa. Sad ću ja sam malo. Malo sve po sebi. Da, dobro. Ajde, idemo odmah. Sad ću biti porovan. Dugo nisam igrao, možda 2 mjeseca PUBG Mobile ili duže čak. Vjerujem da čak duže. Čak duže, da. Dok se ja sam malo. Shit, baš sam slab s healthom. Jako sam slab. A fora je mod, dosta. Health mi je slab. Čekaj, joj. Šta? Aha. Tako. Super. Može. Ajde idemo. Bada ćemo, zapravo da. Što se tiče, snimat ću sada malo češće, ali nisam dugo izbacivao video jer sam morao brinuti za svoj drugi YouTube kanal, već sam rekao. Zove se Gela PC i posjetite ga. Idemo do 20, imamo 19 subova, ajde. Možemo do 25 na mojom kanalu. A nije mod nikakav, ono, nije zanimljiv baš. Ono, samo, pa gdje botovi, ajde, prave neke. Čemo, ARK, Deo Sniper Training, idemo odmah raspići. Ja ću se kratit.
Ljudi, sad sam ubio jednog lika, nisam mogao snimati. Tako. Brzo. Boš se brzo. Sve se dogodilo brzo i do tada. Eto. Ne trebam ni ovo, ne volim mini 14. Ovako kad imam bolju opciju, mislim SLR. SLR je normalno bolji. Joj, sad se valjda nisam čuo. SLR je 100 puta bolji nego i jači je naravno. Epa! Valjda ću pobjedit. Valjda. A dobro, zona je Eurozrub, sam mora malo nešto pokupiti, ja sam kacigo 3. Karun da je, to je još bolja opcija. Joo, još da brže puni. Uff, ne trebam više gledat. Sam mi za VSS daj metaka i to je to. Za neki 8 puta skupio. Aha! To mam da voli. Ja ću ljudi lutat cijelu zgradu. Evo lutu sam. Tu jednu zgradu. Tako. Dosta sam našao. Rafaj, molim te smanji samo igru. Jer me rokaju ovdje. Znao sam da sam čuo nekog da roka. Ne da roka, nego da trči. Znao sam to, vidi ovo. Aha, da sam ja tu ovdje da išao. Baš blizu ovdje. Joj, nisam sam. Nisam. Sigurno me neko sve se sam čeka. Pa će me ubit. 3 kilo na fet. Doši. Sad sam u kampusu. Još to dugo nisam igrao ovaj PUBG. Sada još likovi rokaju. SLR je bio to. Kar. Aha! Ste čuli? Jedan je. Aha, ovdje. Aha. Vidite ga. Tu da je. Lijepo. Joj. Samo. Joj, jes, KS. To bi je slaba karika. To uvijek uzme. Kad vidim to. Ne mogu rafo. GTA 4, tako da moram sad ući u zonu. No, neko u kući. Kako sam vidio, neko je u kući. Da, sad gledajte, VSS te čeka pred vrata. Pred vrata. Uff. Še. Ovo nije znao šta radi. Mislim, sigurno je bot bio, pa da. Sad ću ja sad da 6 scope stavim. I možemo. I jedan metak. Ajde, došli malo. Na masu. Uff, sad sam na čistini, ne vada to bit. Razgledava. Ajde, možemo polako, pazi. Pravit ću jednu sad
Znači, reset sub specijal ću ja napraviti. Ili ćemo ja i moj kolega napraviti nešto za čere suba. I eto. Vidjet ćemo. Ili ću ja bolje nešto pošto, eto. Kako doći. Ako može, on će sebi raditi šta on hoće za čere stajati sebi. Tako je. Ne brinite, izbacit ću ja nešto za čere suba. I ovo je to bala bala, je. Je, prevalilo. Fak, od tamo se isto rukali. Ne znam da... Tamo negdje je. Roko! Sam da malo pogledam da nije iz one kuće možda. Ne vidim. Možda da opet iz... Uf, tamo je. Bježi me opet, tik tak idem. Cik cak. Malo sam da... Dođem bolje. Zaklon. Treba mi neka kuća, ne mogu ja ovako. Mogu ja nikad. Jer ono je kuće tam. Samo da nema nekog. Uf, izam. To je tamo negdje. Joj, baš tamo mora, znam. E, ništa, moram. Kako me, sve... Sve me sabotira, eto. Svi me sabotiraju, eto. Ste vidjeli. I ja s dug rekorderom mogu napraviti video dug. Koliko ono baš dugo. Preko 20 minuta i mogu napraviti video dugačak, ali dugo. To će se... stavljat. A, on ste vidjeli kakav kill. Ovo morate, a, ste vidjeli. Sad ću ja to izeditovat, da bude perfektno. O, aha, evo ga. Gdje, aha. Ste vidjeli kako se to radi? Like a pro. Samo malo da bolje. Samo da je napunim ovo. Neka malo da i prizovem da mi dođe, da ih pobijem. Troje ih ostao. Neko kod ovog hrpe snijega. A znao sam da će me neko morat. Ido. A ljudi, to je to bilo što se tiče ove epizode. Nadam se da su uživali. Evo u 4. mjestu. I vidimo se. Pozdrav!